I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno na Popcorn Studio channelu, ljudi, tu smo ja i on, a ljudi danas igramo ovo. Igramo Ultimate Custom Night, kao što se toliko silno tražili, znači ova igrica je išla jučer na Steamu. I zašto ne, ipak odlučio sam je skinuo sam je. Tu i tamo smo nešto probali, vidite high score, ovo ono, to je bio tek test. Što smo malo testirali. Inače, malo po malo ćemo napredovat, učit animatronicima, vi zajedno s nama, drhtati i tako dalje. Da. Znači, ljudi moji, čekajte, prvo ovo. Ajde. Prvo da pitam. Kaki su ovo Isusovi slonovi, svinje, ljudi, šta da. Je ovo? O, dobro, ovo je SNAF 6, ovi su. Jel da, ljudi, Čekaj, postoji FNAF 6, a ja za to ne znam. Bio si odsutan, da. Znači, šta je ovo? Vratio se, ljudi, vidite, vratio se. Ovdje imamo Fongaja, Rape Freddy-a, Zombi Bonnie-a, imamo Scrap Silovanu Baby. Imamo Majko moja, ako ja znam što je ovo. To je Freddy u ultimativnoj formi. Znači, ljudi, ovo tu zadnji taj red, zadnji, to su vam smetnje uglavnom, znači u igrici. Ovo je Funtime Chica koji izgleda ako sad stvarno izgleda neko pilo, sad ko kokoš. There is no way to avoid her. Ovo, Chip, ovo je, on ti je kad, dabar, jel da? Kad njega posjeća, ona ti se one reklame, Da, za pecanje. Ovo je Music Man, mislim da mu ime sve objašnjava. Ovo je Rockstar Freddy, ovo je Rockstar Chica, mislim, šta pričam, i ovo su svi neki rockstarovi. Da, i FNAF 6. Izgledaju ko kombinacije. Regular Freddy, onog prvog iz FNAF 1 i toj Freddy. Onak toj animatronici spojeni sa ovih starijima. To po boji zaključujem barem. Onda imamo Olivera Dragović. Imamo Need Freddy-a. To je Freddy koji se predrozirao, ima potrebe. Need for Speed, a? Da, ovo je Pikpač, to je spoj svinje. Pikpač? Svinje i Pikachu, a nemoj ti. Mr. Hip Hop sve objašnjava. Ovo je, imamo i žabu. Happy Frog. Koji, i ovo, ovo je iz... Kako su onom uvo tu cigle? E, imaš... Imaš Trashen ovaj... Game. Oni ti prekriju kameru. Znači, recimo njih aktiviraš, onda želiš neš vidit, ne može jer su ti oni preko cijele kamere skoro. Znači, sam ti se robu vidi praktički. Ovo je Bernard, imamo... Bernard, da. Helpija, on uopće pomaže ili mu to ne. Ime samo tako? To je samo ime. Znači, imamo ove klasike, znači, ove tu... Znači, idemo epizodu po epizodu i znači, krenut ćemo otprilike za početak, sad za prvi epizod samo sa likovima SNAF 1. Znači, prvo ćemo, znači nećemo srljati ko guske u maglu, pa ćemo ovo na 10, njega ćemo na 5, Alaba. Nju ćemo na 5 i Foxa ćemo na 5 isto. Ne svrljajte ko guske. I Fonga bi mogli na 15, ajde. 10 ćemo staviti, naći ćemo kompromis. Inače, ljudi, za početak, kažem, i kroz epizode mi ćemo napredovat i da, samo da vam kažemo, vidi koliko pišete, izbora sunce ti. Pišete u komentare. Što da stavimo od toga, ali nemojte nešto nemoguće, znači stavite nešto izvedivo što je i nešto malo lakše za početak, onda kasnije ćemo, kao što sam već rekao, sve teže i teže raditi. I sad, kako bi nama bilo lakše za uočiti taj komentar, lajkajte si međusobno komentare i onaj komentar koji bude imao najviše lajkova, taj ćemo uvažiti i taj ćemo staviti. Da, jer kako znate, što više neki komentar ima lajkova, on je sve više na listi i nama je lakše za vidjeti. I da, još sam zaboravio reći, pomozite nam i ajde napišite nam šta koji animatronik radi tu, da mi otprilike znamo kako da ga spriječimo i kako da se nosimo sa njime. Eto, to napišite dole u komentare sve. Da, jer na primjer, evo za Bonnie, mi znamo što on radi, ali ne znamo po kojem triku on nama iskače. Znamo za Chicu, znamo za Freddy-a, kako Foxy? Nema. Moraš nema. Se pomoliti. To se morate, ili ljudi, moraš Bogu. Ili Deadcoin moraš da. Aktivirati. Bumo krenuli ili... Može, kreni. Best time 6-8. A da, to sam se ja malo zesao, ljudi. Znači, u početku dobro. Pare skupljaš. Evo, okay, to, imamo znači, i kontrole. Ovo, kontrole. Dobro. Znači, u biti, morati na 1 bit stalno, osim ako ti ovo titra, onda na 4. Dobro, to će meni vam sve pomagati jer on se potrudio, a ja moram sada... Naučiti iz početka jer ja dugo nisam igrao, ništa, okej. Okay. Bravo.
ovo. Jedan stisni. Jedan. Dobro. Sad skupljaj pare. Važi. Dobro, skupljaj pare. Ne, tu ti je. Aha, to ti je brojčanik. Fuck. Da, nisam skontao, dobro. Ronda dobro. Ronda je. Ne, to... Kad sakupiš. Aha, kad budem skupio, dobro. Sam brže malo po kamerama, idi. Da ga se što prije riješiš. Moram change muziku. Da. Dobro je. Dobro. What the fuck? Aha. Dobro, počela opet runa, znači dobro. Idi ti samo. Mamu ti. E sad ti kamere. Onda ćemo mi bolje stisnuti ovako, da budemo osigurani. Četiri stisni. Četiri. Kupi ovaj, kupi te pare, ajde. Još malo. Brate, nisam toliko brz, ja ti nemam te skill. Dobro, ronda. Odlično. Još dva, ajde. Možeš još dva skupiti. Čeka da ja. Mute call. Diga bogati. Evo ga, mori. Mute call. Čekaj. Šta moram stisnuti? Ovo ti. Tu idi. Sad ovo. Aha. Dobro. Aha, to je svjetlo. Da. Evo ga, tamo. A još jedan, ajde. Možeš ti to. Ronda. Ajde, idi samo. Ti. Evo ga, tu. Odi sad tu, na kameru. E, moraš čekat. Odi tu da vidiš čiku. E sad, na kameru 5. Čekaj, zašto ne mogu, zašto ne mogu maknuti? Sad, klikni to. Bravo, gotovo. Čekaj, a čiku ne mogu maknuti uopće? A mamu joj. A meni ide toko znači, ne znači. Znači, sam provjeraj Freddy i čiku sad. Dobro je. Tu ona. Reset. Generator. O. Da. Zato što kad ti krene titrat onda, jer si izgubio si dosta energije. Dobro je to Freddy još. Ne moraš čak ni... Čekaj! Možeš biti na kameri i stisnut samo D stisni, odnosno samo stisni A. Opa. I stisni A. Kaže, možeš čekaj. Na kameri... Tu je. Mute call. Dobre. O, Freddy je ošao. Odlično. Znači, samo možeš biti na... Čekaj! Možeš na kameri biti i stisnut A, o, to fuck. Će ti se poklopit, ne moraš sad spuštat. Ma znači, dobre. Učinkovito je što je na tej upkovnici. Da. Dobre, fuck! Počela je rondat, dobro je. Stisni 4. Aha, ne, nisam je bio čuo, a onda je počela ronda, ne, čim sam stisao. Ne, stisneš, onda počne ona ronda. Da, ne, ja to sam... Jer se vrati automatski. Ma ne, ja sam proveri se bio... Proveri kam jedan. E. Dobre. Ne, ja sam se bio... Uje. Ja sam se bio toliko usro jer sam ja mislio, brate mili, pa rondala je onak. Power generator, jedan. Moraš gledati, kad dođe do 60 nema potrebe da se čekaj. Hladi još. Sad. Dobre. Krenula opet runda, da. Da. Odlično. Sam ti rondaj, čika, sam ti rondaj. Dobro je, mi smo njih maknuli, tak da sam čiku i bolje. Ronda. Odlično. Zašto nema para aj, više? Ovo. Ne trebaju ti pare više. Ronda. Da. Skoro. Ma nisam nisam htio stisnut, ali ono... Slušao sam pa onda. Da mi tebe malo... Odina kam 4. Ništa. Znači samo te kamere. E, kliknim 4. Prebrzo ti se to... Čuješ? Da. Bre, ronda. Jedan. Dobre, troši ti se prebrzo ovo. Ronda, dobre. Ronda. Aj zapravo, nemoj ovo gledat, zanemari. Dobro. Ti ćeš ga vidit samo? Kada se on kreće. Ronda? Ronda. Ti ćeš vidit kada ti se on kreće, dobro? Da, malo da kamera spustimo. Ronda? Da, ronda. Ovo zanemari, pusti to. Dobro. To pusti reset ventilation. Ajde. Ronda. Nestoje. D. Odnosno A. Pazi, kamera 1. Bravo. Jej. Uspio si. Nije bilo toliko teško, ali ono. Moraš nas. Moraš samo na sve obazirat pozornost, u tome je stvar. A da, vidim. Recimo ti si, dobio si ovo nešto. Šta stisnem, samo ovako? Ma, enter klikneš samo. Enter. U biti... Dobro je ovo. Ti si, znači, ona ti se ohladi do kraja, ali ti to ne skužiš. Znači moraš gledat sve živo.
Da, to kontam. Jer snimao si s energijom isto problema, ali dobro, uspio si. Da, uspjeli smo ovu dvojicu distraktovati, uništiti ih. Da, to je dobra taktika, inače Dead Coin rješava neke muke da. Isusove. Dobro, Chica je po meni gora od Freddy, jer Freddy je ono... Koji klasičan animatronik, sam se kreće, to je to, sam ga traži gledati. Ali Chica moraš slušati, a sluh te može zeznuti. Znači ljudi, kao što smo već rekli, pišite za ove tu cirkuse, šta, kako, gdje, zašto. Znači za ovo pišite, praktički znamo samo ovo. Onako, prvi red i onda znamo. Do polovice. Evo, sam prilike. To znamo, aj nam pišite nam za sve ovo, šta je ovo. Dobro, ovo je ona pecanja mislim, ali šta, kako s ovim. Da, ljudi, mi smo vam old timer, mi smo... Se stvarno bili uživjeli u prva onako tri dijela, ovo da. Ostalo, izgubilo je svoju čar, mislim, ljudi. Ovo sa flashlightom rješavaš fantome, da. Ali ovog ne znam, kako Spring treba riješiti? Ne, ovako, znači, prvo je bilo sve zabavno, ali kvragu, morate i vi priznati da su malo pretjerali koliko tih da, igrica. Da, pogledajte, šta je ovo, ljudi? Ne, dobro, to ti je iz Halloween, ja mislim edition od FNAF 4, ali ovo tu, kak je... Poštanske marke, ovo. Da. Bože te sačuvaj. Znači, mi smo se stvarno bili uživili u te prva tri, možda četiri dijela, ali ovo dalje sve, tu baš nismo neki profesionalci, pa... Ali vi, ja sam siguran da vi znate puno bolje od nas. Da. Vi to nama možete najbolje to možete objasniti. Mi radimo misterije, mi ne proučavamo njihovu anatomiju kao vi ljudi. Ja sam siguran da vi ovo možete sve objasniti, ne morate sve, ali ono... Ako već želite da stavimo ovog Bernarda ili nekog drugog, e onda barem za njega, ne morate sve, ali objasnite barem nešto da znamo otprilike kako se s njima nositi. I ljudi, ovo je bila samo prva uvodna kratka epizoda, dalje ćemo mi svako možda po jednu noć nešto spičiti, vidit ćemo. Sve u svoje vrijeme ljudi, mi se vidimo drugi put. Pozdrav!